Upravo peren kosu, tako da ću vam snimam šta sve radim, mislim. Oprala sam ja ovim šamponom, ali nije ni bitno, bukvalno uzmem šampon koji je na akciji. I našla sam ovu masku kući za kosu i to sam stavila i držim već neki, boga mi, 15 minuta, sad ću da isperem. Inače, od maske imam i ovo, ovu i ovu. I svaki put skoro stavim neku masku i držim je tako 10 minuta i blejem u tuš kabinu. I izgleda ovako, sad ćemo da je isperemo. Umotam je ovako u peškir da se malo, da malo upije, da se ne cedi. I evo je pol suva, a sad ćemo stavljamo ulja i svašta nešto. Imam uvek neke ove kreme za kosu, ću vam pokušam stalno da stavljam kako izgleda. Ovako i to namažem. Onda obavezno stavljam neka ulja, imam razna. Ovaj serum je jako cool, baš bude meka na kosu. Imam i ovo ulje, ono miriše, njega stavim kad negdje idem ko parfem za kosu. Sprej.